Savet za regionalnu saradnju ima prevashodnu ulogu da pomogne ekonomijama u regionu, da se što pre uključuje u evroatlantske integracije. 99% našeg rada fokusirano je na privredni rast, stvaranje radnih mesta. Ono što je meni kao čoveku koji je zaposlen u toj kući izuzetno drago, to je da je naš generalni sekretar Goran Sivilanović shvatio da je kultura neophodni deo društva i napretka tog društva. U tom nekom kontekstu Savet za regionalnu saradnju je već pomogao, neki od vas pamte, pretprošlog decembra gostovanje gospođe ministarke pozorišta Boško Buha iz Beograda ovde u Sarajevu, sarajevsku predstavu, sjajnu predstavu, Balkanski špijun u Sarajevu, prošlog decembra smo vodili u Beograd, gde igra u Zvezdara teatru, i potpomogli smo takođe i dve književne večeri. Vladimir Pištalo je gostovao ovde u Zagrebu, u Sarajevu, sa svojom prvom književnom večeri u Sarajevu, i prošlog decembra